U okruženju imamo dve bolesti, takođe virusne bolesti koje su veoma opasne. Morbiditet i mortalitet može da ide i do 100%. Znači, reč je o kugi malih preživara koja ima u zapadnoj Rumuniji, znači u pograničnom pojasu sa Srbijom, i o boginjama ovaca i koza koje ima u Severnoj Makedoniji. Nažalost, pre nekog vremena, znači pre nekoliko možda par nedelja ili tako nešto, nisam upoznat tačno sa datumom, pojavila se bolest boginje ovaca i koza u Raškoj, u jednom žarištu koje je uspešno sanirano. Verovatno je došla sa Severne Makedonije i sa Kosova švercerskim kanalima, kamionima, znači kamioni, i apelujemo na to, na trgovce da stalno vrše dezinfekciju svojih kamiona, da ne švertuju, znači da rade sa papirima, da prevoze zdravu stoku, tako da i te dve bolesti predstavljaju opasnost po Srbiju i pitanje je trenutka kada će se pojaviti i kod nas, jer jako teško se braniti od tih virusnih bolesti, pogotovo kad nema vakcinacije. Imali smo nodularni dermatit i bolest plavog jezika koja je bila aktuelna pre 7-8 godina. Na sreću, tu smo imali vakcinu i protiv nodularnog dermatita i bolesti plavog jezika. Nekoliko godina smo vakcinisali goveda protiv nodularnog dermatita i ovce i koze protiv bolesti plavog jezika i rešili smo problem tih bolesti.